10 i 15, takozvana suva jezerina. Evo i nas dvojica. A moram za ovdje, prvo se okreni pa se. Nego ona zemlja. To smo i uče. Jesi. Baš su ga dali pogasno. Pa ne možeš, mislim. Pa ne vredi. Koga je ovo? Pauza? 5 minuta. Na dole, da. Pazi, ostro stenje. Hajde, levo. Voda. Hajde, desno. E, Igore, Igore, drugo, ovdje, ovdje, tu. Ovdje. Tu, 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 ne možeš vam. Samo čim jedno. Čekaj. Gledim sad ovog momenta. Prosto ne mogu da odavim. Ma ja bi da je popijem.
Zašto sam došao ovde, neko vam mogu popijem u planinsku vodu? Izvarsku. Evo ga, pašćak. To je taj kuloar gore što izlazi na vrh. Ne znaš? Koji kuloar? Pašćak. Viš da je, ima neka pećina gore. Pašćak, desno. Dva sata. Dva sata. Ono ti je pašćak. A ovo nema što mi idemo. Ne, mi idemo na... Sad ja ne mogu da ih razlikujem ko je štitan, ko je surdup. Na ta dva idemo. Ne znam, znači ta dva. Idemo na jedan i na drugi. I jedan i na drugi, da. Da, da. Da. Možeš i malo slobodno niže sad. Sad možeš niže. Hvala. Travka do travka, busem do busena. Ja mogu za ovo, sam visok, a ti sam... Samo na busenju se hvati. Imaš ti rukavice da se ti još. Ajde, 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 tu sam još. Jeste, ašter. Ajde, cepaj. Tako. Ajde mi plako. Samo plako, noga po noga. Spusti se. Drži se za stene. Sad, ajde, ajde, tu. Samo drži se za stene. Evo. Sad se posteni. Neki će da se penju, neki će da gledaju. Da, ne toliko, ali se vidi. Thank you.
I tamo se vraćam u kontinu. To je ovo što sam mislio, ali da. Možemo, evo vrha, kako što izgleda. Gdje nam došao ovaj prolaz? Ovdje niže dolazio? Ne. Ne, a gdje smo mi prošli? Pa niže dolazio. Evo, ovo malo pre, ovo, mislim malo pre, da. Dakle, ja spolim. Dakle, markaciju potpore. Tako je. Pa ovo da nismo prošli, ne bih... Vrlo. Dajka. Evo, slikamo. Snimamo. Čekaj, čekaj, nisam ih hvatio. Igor, pa ne idu hvatim. Pa mogu hvatim. Čekaj, čekaj. Ajde, nogu. Noga! Ajde, noga, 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 noga. To. Spusti sad. Ajde. Torba, dobro. Ok, ti si spustio. To je pravilo, 3 od 5. Čekaj, stapu. Ili, dvije noge, jednu. Čekaj. Samo malo, samo malo. Tu, tu, tu. Mi ćemo tu da siđemo na pauzu. Da se prikupimo vam. Kaži. Ja. Dok se oni ne vrate. Vidi kako bude. Da te povuče. Jedino što je onako toplije neke, jer se otopilo, onda ima danas, bar.
Jeste! Morate da izađete ovde, ne vredi. Do Durmitora, ima jedan. Da. I to...